Dobar dan svima, ispred Coca-Cola, drago mi je što smo ovde. Veliko hvala građanima Pirota na 30.000 i više od toga glasova. Stvarno ste učinili ovu kampanju za nas neverovatno. Hvala lokalnoj samoupravi što je izabrala ovako fenomenalnu lokaciju za našu akcijnu zonu. Mislim da će stvarno biti jedan centar, sportski centar Pirota. Želim vam puno sreće da budete aktivni, da koristite akcijnu zonu, da je čuvate i želim građanima Pirota puno uspeha u sportu. Hvala.